To što sam imao priliku i privilegiju da slušam više puta, a to je da realizuje jedan album ne sa ovim skulpturama koje već tu i možda se nađe, već album sa tradicionalnim ruskim pesmama koje peva bolje od Živana Saramatića. Molim vas, sada o knjizi, o autoru će govoriti sociolog. Nauka nama će pomoći sada u razumevanju i teksta, i cele knjige, i cele te situacije. Izvolite, profesor dr. Ljubiša Despotović. Zahvaljujem se, ali pre nego što kažem nešto o Vladi, njegovoj knjizi i njegovom delu uopšte, moram da vam iskažem svoj utisak i svoju emociju. Ja sam naime fasciniran vašom odanošću u liku i delu Vlade Labata, da u ovom zaista prelepom danu, ali teškom za konzumaciju, nas trpite sve ovo vreme. No, ako je moj prijatelj Mile Mirovski govorio o Vladi Labatu kao Rusu, poštujući mesto na kome se nalazimo i poštujući njegovo poreklo sa majčine strane, ja ću uzeti sebi za slobodu da govorim o Vladi Labatu kao Srbiju. I to ne toliko kao sociolog, mada će se u ovih par iskaza od mojih provući po koja sociološka dimenzija iskrica, nego pre svega kao čovek i kao Vladin prijatelj i kao neko ko pokušava da polako, ali sistematično i uporno pronikne u njegovo delo. Deo Vlade Labata bi se moglo uslovno, i ova knjiga naravno, podeliti, iako je ono više slojno i više dimenzionalno, ono bi se moglo podeliti, da kažem, grubo u dva bitna segmenta ili dve bitne celine. Jedna je ono što sam ja na promociji u Novom Sadu nazvao uslovno Vladina nauka o svetlosti. Dakle, to je onaj segment njegovog rada i dela i njegove knjige, naravno, koji govori o neponovljiv i originalan način o tome kakav je svet u kome živimo, u svojim fizičkim svojstvima, manifestacijama, u svojim dimenzijama kojima komuniciramo da nismo svesni i u tome u kojim sve formama i u kojim sve, kažem, dimenzijama možemo da percipiramo stvarnost u kojoj jesmo, a da je potpuno nismo svesni. Naravno, uz svest o tome, da kad se susretite sa Vladom Labatom i njegovom knjigom, u stvari shvatite da ste neko ko je do tada bio začaran, neko koga su bačene čini, neko ko je percipirao ovaj svet na potpuno pogrešan način, neko ko mora da se suoči sa svojom ličnom percepcijom stvarnosti, onom koju smo pounutnili kroz našu školu i socijalizaciju, od loše politike, od države koja je bila prisutna pa je nema, pa je opet malo se pojavi, pa je opet nema, od naše mikro i makro stvarnosti, od naše tihe, ali neubitne okupacije, jer mnogo toga, da ne konotiram stvari, otiće previše ka politici. Dakle, da se suočimo sa takvom percepcijom stvarnosti i da tu stvarnost posmatramo na jedan potpuno drugačiji način. To delo je naravno u prvoj fazi šokantno, a onda potpuno otrežnjujuće, pokazujući nas u potpuno novoj dimenziji, nas kao jedinke, nas kao ljudska bića, ali naravno i prirodno i društveno, rekao bih, okruženje, pa i kosmičko okruženje u kome živimo, a koga nismo bili svesti na pravi način. Ovaj drugi deo koji sam obećao da ću govoriti, pošto je zaista već odmaklo vremena, ne bi vas zamarao previše svojom pričom. Dakle, ovaj drugi deo koji se tiče Vlade Labata kao Srbina, Vlada je najbolji dokaz da se ljudi ne rađaju sa nacionalnim identitetom. Dakle, Vlada je najbolji primer kako je moguće postati Srbin, a da vam je majka Ruskinja, a otac Slovak. Dakle, Vlada Labat je sjajan, da kažem, najbolji primer koji svedoči o tome da se mi rađamo kao ljudska bića sa Božijim likom i Vlada bi Labat rekao sa Božijim svetlom u sebi, a onda nam kroz život predstoji mukotrpan rad da postanemo ljudi, dakle da postanemo ono što
pojam čovjeka podrazumeva i da naravno u tom obličaju čovjeka definišemo i svoj vlastiti identitet. Zašto kažem da govorim o Vladi Labatu kao Srbinu? Vlada Labat je čovjek koji je uprkos svojim, da kažem, etničkim korenima koji jesu slovenski i koji jesu nama bliski, ali koji nisu par excellence srpski, pokazao da je moguće izgraditi vlastiti identitet koji je par excellence srpski i čovjek koji je pokazao da apsolutno pripada ovom narodu i da ono što čini, čini na čast i za budućnost ovog naroda. Ja sam na Novosadskoj promociji rekao da će vreme koje će doći prepoznavati naše vreme i nas kao vladine savremenike, dakle prepoznavat će ih po onome što je Vlada Labat uradio. To delo je toliko originalno i toliko revolucionarno da ono zaista bez preterivanja zaslužuje ovakvu ocenu. Zašto kažem da je Vlada Labat izgradio svoj srpski identitet? Zato što Vlada Labat čovjek koji nam u svom, da kažem, u drugom segmentu svoje knjige, drugoj seriji svoje knjige, pokazuje na vrlo jasan način koja nam je duhovna i nacionalna vertikala. Čovjek koji pokušava da rekonstruiše tu vertikalu u svojoj kompletnoj dimenziji, duhovnoj, kulturnoj, istorijskoj, simboličkoj, psihološkoj, emocionalnoj, koju god hoćete dimenziju da uzmete u obzir i razmatranje. Ali da bismo razumeli o čemu vam govorim, ja moram da vam kažem par rečenica samo na situaciju u kojoj se mi danas nalazimo kao narod i kao nacija. Dakle, Srbi su nacija ili narod koji se konstituisao u nacionalnom smislu u drugoj polovini 19. veka. Na svojoj pravoslavnoj osnovi, pravoslavno-religijskoj osnovi i na svojoj jezičko-kulturološkoj osnovi. Međutim, to je narod koji je tragediju 20. veka proživio na najstravičniji mogući način, prvo u Kraljevini Jugoslaviji, a onda i u Brozovoj Jugoslaviji, i razgradio prvo svoju nacionalnu državu, a onda je razgradio i svoj nacionalni identitet, da bi na kraju 20. veka bauljao kao repaganizovani demos, dehristijanizovan, koji je bio u opasnosti da je potrajalo to nedoba i to nevreme još par decenija, bio u opasnosti da ostane bez svoje pravoslavne duše. Na svu sreću to se nije desilo. Mi smo sad narod koji ponovo pokušava da konstituiše vlastitu državu bez obzira na sve okolnosti koje su teške za takvo jedno delo. Vlada Labat je svojim i umnim i intelektualnim i duhovnim i umetničkim delom, ali i svojim patriotskim činovima svedočio kako je moguće rekonstruisati jednu novu staru Srbiju. Novu jer treba da se podigne iz pepela, a staru jer je ono što treba da postanemo je u stvari ono što smo već nekad bili. Dakle, kad Vlada Labat u svom simboličkom segmentu kaže da moramo da se vratimo simbolima nemanjičke tradicije, bilo da je to vojna uniforma, bilo da je to državni simbol, bilo da je to simbol reprezentacije koja se muči u Južnoj Africi da prepozna samu sebe, iako su to vrhunski profesionalci evropskog kalibra, vidimo da tu postoji nekakav problem. Postoji problem da mi nismo duhovno identitetski uzrasli, da znamo ko smo, šta smo, od koga potičemo. Ne možemo to, i to nam Vlada Labat svedoči, ne možemo to nikad učiniti ako u nama, pred nama, na nama i oko nas nema nemanjičkih simbola. Vlada Labat je sve učinio da objasni političkoj, državnoj i vojnoj eliti Srbije početkom 90. godina koliko je to neophodno. Na kraju je uspeo i nesebično je poklonio nešto što se skupo naplaćuje na drugim mestima širom diljem planete. Danas smo doživjeli da se ti nemanjinski simboli sklanjaju i brišu sa državnih i vojnih obeležja, a Vlada Labat nas takođe uči, i mene je tome poučio, da sija simbol onaj koji menja onoga koga simboliše. Dakle, i u fizičkom, i u duhovnom, i u kulturnom smislu predstavlja onoga čija jeste emanacija, čiji jeste simbol. Dakle, ako nemanjičkih simbola nema
na vojnim uniformama, a ako nemanjinski simbola nema na sportskim uniformama, onda nema ni nas. Onda nema ni nas i onda se mučimo i bauljamo ponovo u ovim vrletima 21. veka, u vremenima globalizacije i još bolje rečeno novog svetskog poretka, kao narod koji još uvek ne može da se konstituiše ni u nacionalnom, ni u identitetskom, niti u duhovnom, kulturnom smislu. Narod kome otimaju jezik, kome otimaju ovo malo tradicije i nacionalne svesti, narod koji nemo, trpi i ćuti i čeka da neko drugi uradi posao za njega. Evropski gauleiter ili neko treći. Neće nam biti bolje dok budemo čekali da nam neko drugi uradi. Ako budemo čekali samo dane glasanja i birali lopovske elite koje se smenjuju od izbora do izbora, neće nam biti bolje. Ono i time ću završiti, čime nas vlada poučava, jeste da će nam biti bolje onda kad mi budemo bolji. Kad svako od nas pridruži svoju vlastitu promenu ka dobru celoj kolektivnoj zajednici. Dakle, kad se budemo menjali na individualnom planu, menjat će se i kolektivitet kome želimo da pripadamo. Ja se Vladi zaista zahvaljujem, pre svega kao čovjek i kao prijatelj, što nam svedoči, a to je teško u ovim vremenima, verujte, i u prethodnoj deceniji i ovo je sada teško, što je primio na sebe preteško breme, što mu se lepe raznorazne etikete i što on to sve stoički podnosi, iako to nije morao, iako to ne mora da radi za nas. Mogao je da je neko drugi i da ne želi dobro ovom narodu, pa spakuje svoje kofere i da ode na taj divni i prelepi zapad, da to tamo sjajno unovči i da nas ostavi ovako nedorasle samima sebi. I još jednom hvala ti, Vlado, što me pokazuješ put kojim treba da hodimo. Hvala. Dozvolite sada ja ću reći par reči, ali neću dugo ja to. Ja samo ću obratiti pažnju na dva pitanja. Ono što sam ja pročitala u toj knjizi, ono što sam ja shvatila kao vrlo važno u toj knjizi kao čitaoc, i nadam se da ono što ću obratiti vašu pažnju na to ima nekog značaja za svakog drugog čovjeka. Prvo što sam htjela da kažem, to je pitanje duhovnosti. Tu sam našla odgovor na ovo pitanje šta je duhovnost. Ja sam rođena poslijeratna generacija, znači 1949. godine. I celo moje vaspitanje je bilo za vreme socijalizma. Šta za nas je taj pojam duhovnosti je bio? Pre svega, mnogo da čitaš, onda mnogo da znaš, da budeš dobar, da ideš u pozorište, da u društvu najbolji u ponašanju i tako dalje. Znači, a onda u kasnim vremenima došla crkva, vera, ako ti si vernik, ti si duhovno bogat i to je bilo to ograničenje. Nekako, čini mi se, knjiga pokazuje da to nije sve. Jeste u redu, jedno vreme socijalizma jeste u redu i sada u redu, ali to nije sve. Ono što je duhovno, nadam se da ja sada neću vama objašnjavati, osim jedne rečenice, da to je rad na sebi, pre svega, a kako? Instrumenti, alat i sve ostalo, vi ćete to naći u knjizi. Znači, to je to. Pre svega ti sam preispituj šta radiš, kako funkcionišeš, kako radiš ne samo sa sobom, nego i sa okruženjem. I komunikacija je vrlo važna. Čovek priroda, čovek stvaraoc.